Što se domaćinstava tiče, ministarka Đedović-Handanović je rekla da su završeni popusti za racionalnu potrošnju koji su postojali tokom grejne sezone i napomenula da je 1/4 domaćinstava ostvarila maksimalno pravo na smanjenje računa od čak 40%. Prema njenim rečima, to je Elektroprivredu Srbije koštalo 80 miliona evra. Nastavljamo sa popustima za najugroženije i apelujemo na sve primaoce socijalne pomoći, dečijeg dodatka, pomoći za negu drugog lica, da se prijave u svojim opštinama. Samo jedan papir je dovoljan da bi ostvarili popust. Novina koju smo uveli jeste da penzioneri koji primaju minimalne penzije dobijaju popust od 1000 dinara i nastavit ćemo da im pomažemo, rekla je ministarka. Nastavit će se i sa ulaganjem u infrastrukturu kako bi se stvorili uslovi da što više građana može da se priključi na struju i gas. Kada je reč o pametnim brojilima, navela je da je do sada ugrađeno 170.000 pametnih brojila, a da je cilj da za nekoliko meseci imamo 400.000. To je samo prva faza, a u drugoj bi trebalo da bude još toliko. Osvrćući se na prošlonedeljno puštanje u rad postrojenja za odsumporavanje dimnih gasova u termoelektrani Nikola Tesla A, Dubravka Đedović-Handanović je rekla da će sledeće godine oko 90% naših termoelektrana, kada je ekologija u pitanju, raditi po standardima Evropske unije i naših zakona, a da će građani biti bezbedni što se tiče emisije štetnih gasova iz naših termoelektrana, dok će proizvodnja ostati standardna.